E, zdravo, Uroše. Evo, prošle nekoliko dana od kad si izašao iz kuće velikog brata. Reci mi neki tvoji utisci sad, ne znam. Pa bilo je ludo i nezaboravno, naporno, ne znam, hiljadu nekih utisaka, osjećanja, dosadno, zanimljivo, sve u svemu okej. Aha, jel postoji nešto što bi, ne znam, da imaš mogućnost da se vratiš ponovo u realitet, jel postoji nešto što bi promenio? Pa ne znam, voleo bih možda da se vratim. Ako sam nekoga nešto uvredio ili možda bi to ispravio i ljudi mi neki fale, jer stvarno tamo za 2 nedelje se zbliži sa ljudima da to nije normalno. Znači, prođeš i tuširanje, doručak, večera, treniranje, to je nevjerovatno. Tako da voleo bi Topića, Slavka, Cindy, Saru da vidim i Miću, Mića je car, Aha. Miliću, Vukašinoviću. Kad si ulazio u kuću, rekao si da nemaš taktiku. Međutim, kad si izlazio iz kuće, svi novinari su te naravno pitali za tvoj odnos sa Avom Karabatić. Ti si rekao da je to bilo negde vaš dogovor i vaša taktika. Da, ja nisam znao od pre niti ikoga tamo. Nisam znao pre, samo si Maja s kojom sam bio na jednom ručku, jednom u životu, To je sjednicu. Maja Nikolić, prijateljica, Maja ta. Nikolić, da. Tako da, ali Ava mi je, samo sam se nešto dogovorio već prvo veče i prvo jutro, prvo veče u stvari, čim je ušla u kuću, mi je rekla da je ona dogurala tako u drugom jednom realitiju, tako što je bila kao u vezi s nekim, pa su se zezali, jer to je dobro za gledanost. Ja sam rekao, pa dobro, okej, ajde da probamo i to, ali sam video kasnije da ona stvarno gaji prava neka osjećanja i ja nisam mogao, mislim da lažem sad i sebe i devojku, mislim Avu, i postalo je naporno, jer ja bi izašao s nekim, ne znam da, lupam da odem da pojedem doručak sa Cindy, ona bi bila ljubomorna, znači, pa posle 5 dana, ne, pa sam pokušao, to nije predstavljeno kao, mislim, to je šou, nas snimaju 24 sata i režu sat vremena, dva. Tako da, mislim da je i gledanost bila zbog tih svih ludorija što su se dešavale ili izgledalo da se dešavaju. Tako da, to je to. E, a reci mi, je li Ava negde bila tvoj tip devojke čim si prvi stao uopšte na, ajde, tu igru da glumite neki par? U privatnom životu nije moj tip devojke, ali ja znam kako ljudi pričaju i neki poznanici, drugovi im svi misle da je super, da dobro izgleda, lepa, fotogenična, provokativno se oblači, tako da mislio sam da je nas dvoje kao par, mislim da nas dvoje kao par smo mogli da doguramo, da ljudi su hteli da vide dvoje ljudi. Ne znam, ja se bavim mojim poslom, treniram, okej, izgledam, ona super izgleda, provokativno se obuja, mislim da to pravi šo. To smo hteli i eto, nismo bili nominovani, dobili smo imunitet prve nedelje, uspeli smo, ali to je kasnije postalo naporno i ona je stvarno, kako sam ja video u kući, stvarno mi je počelo da gaji neka ozbiljna osjećanja i A je li to ono što je tebi zasmetalo, što je počelo on direktno da ti pokazuje svoje osjećanje? jeste, najviše zato što je postala ljubomorna za glupo. Ajde, možda bi ja to i mogao, nego ja odem sa, ne znam, Sindim da zapalim cigaru do pušionice, vratim se, ona ne priča 20 minuta sa mnom. Kao, šta je bilo? Dobro, pitat ću ja velikog brata da mi izbaci iz kombija, nek ti dovedu Cindy, vidim da ti se sviđa Cindy, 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 A ovako. misliš da je bila ljubomorna na Cindy, jest? Hiljadu puta dnevno, Cindy, Cindy, onako čoveče, devojka iz Beograda, imamo neki zajednički jezik, znaš, kad se s nekim nađeš 15 puta ispred, ne znam, frižidera, počneš da pričaš ili te pušionice, ili, znaš, tako da se zbližio sa Ivanom odmah, neki zajednik, približno smo tu, imam 30, skoro jednu godinu, ona 34, znači, totalno drugarski, od prvog dana do zadnjeg dana sa Cindy, nije imala, bilo nikakve potrebe da ona bude ljubomorna.
Avin tate za naš list dao intervju gde, to je ono prve nedelje bilo gde je cijela Srbija i verovatno i okruženje brujalo o tome da je pao seks između tebi i Ave, i on je čak rekao ok, ako moja ćerka ostane trudna, naravno da ćemo je podržati u tome da zadrži dete i Uroš je tip muškarca koji bi se video Avi. Pa šta ti imaš da kažeš po tom pitanju? Pa to je bilo neko simuliranje, zezanje i devojka me češkala, postavljava kako izgleda ovo sad kad ti neko češka, mislim, zezanje, mi znamo, ja, pogotovo ja koji radim tolike godine u filmskoj industriji, uglove, kamera, znači meni je posao da simuliram kako me neko udara pesnicom u glavu ili kako padam, kako me boli nešto, gluma, simuliranje, znači ja znam, okej, s tog i tog ugla, ako uradim to, znaš, dvoje se poljube u obraz, a izgleda da se poljubi u usta. Tako da oni imaju milijardu kamera i režu iz kog ugla hoće. I naravno da neće da puste, ne znam, iz ugla koji gleda ovako i vidi se da je njena ruka ovde, na stomaku, grudima, nego iz onog čak tamo gde izgleda da je mnogo niža, da je kamera dalje. Tako da, i onda smo imali neke dogovore, bilo je dosta šaputanja, pisanja, poruka sa kreonima ženskim, pošto nemaš rolovku tamo, tako da malo napišeš neku poruku, onako na ruci i onda brzo to, svašta se radi tamo. Da. Seksa nije bilo pravog, tako da beba ne može da postoji. Dobro, ali svakog ti prija to što je njen otac izjavio, on, mislim, pohvalio te čovjek. Dobro, ako on misli, hvala, mislim, ako je to pohvala od takvog tipa čovjeka, okej, ne znam, ne znam čovjeka lično, vidim, mislim, ne verujem, ja vidim šta se piše iza mene, tako da ne mogu 100% da verujem da je možda to i rekao. Lično meni. Ako je to rekao, super, hvala mu. Ako je to uopšte kompliment, biti pravi za u Hrvati. A možeš to da mi obrazložiš sad? Biti pravi za u Hrvati? Pa ne bi. Aha, dobro. E, ali misliš da je ona dobra glumica, s obzirom da ti znaš, kažeš da znaš iz kojih uglova šta se najbolje hvata, ona je izgledala kao da stvarno uživa u tom nekom seksu, a nije po profesiji glumica. Je ona stvarno dobro glumi i Petruću je ozbiljno, bez zezanja sad rekao, da ozbiljno razmisli da upiše neku glumačku akademiju. Stvarno, nije sad zezanje. Znači ona jeste, ona je par puta zaplakala stvarno i u kombiju i van. To je tako isečeno, ona stalno, znači ona ti nešto kaže u krevetu i onda se okrene na drugu stranu. Ovako. Jo, pa ima one napade smeha, pa to ako oni uspore, ja mogu ga zamisliti, ha, izgleda kao da, a ono u stvari ono njeno, i stane, znaš. Tako da to kad se seče i stalno nešto kaže, pa se okrene, i vi misliš, jo, ok, evo, valjda je zaspao, pa se okrene, hiperaktivna je, znaš, nije ošte loš čovjek, baš je ono, mislim, u kombiju, padala je kiša, sneg, mi nismo mogli izađem iz kombija, mi smo bili u horizontali, znači, bukvalno 15 sati dnevno, ja sam jako i treniram dva puta dnevno, koji sam aktivan, stalno vršljam po gradu, peške, znači, ja sam poludeo. I ovaj, ona koja je hiperaktivna, voli puno da priča, bilo je teško, stvarno. Dosta smo se izgledali, pa smo pevali pesme, znači, to ništa nije prikazano kad mi i ja ona pevamo, pa kad se zezamo u kombiju, ali jedno drugo smo dosadili. Bar, mislim, ja sam se zasitio, nisam mogao jer ona stvari se vratimo na plače, čoveče. I onda bilo mi je žao, ali naravno neće niko da prikaže kad sam Jaša putao, slušaj, mi smo samo prijatelji, nećemo više ovu taktiku. Ja ne mogu, ja tebe gledam kao, alo čoveče, 6 dana se znamo, mi smo poznanici. Jesi rekla ti, mlada, mogli bi ja i ti, vjerovatno do kraja, ako budemo pari, ovo. Tako da, ja kao neko ko nikad nije bio u realitiju, a ona koja je išla do finala u jednom velikom realitiju, pa bila i još jednom realitiju. Plus, naravno, gledaoci vole da vide dvoje ljudi, da se ljubav nekako da. Vole tuču, skandal, ljubav, ne znam, seks, pravi ili simuliranje, nije važno. Eto, nemaš i šta su njih dvoje radili. Znači, nešto okej, okay, ajde, eto, da probamo, ali to kad je postalo pravo i ja
jako ljubomorno, znaš. A bez razloga. E, a kad si izašao iz kuće, rekao si, izjavio si nekim medijima da te jako sramota. Čega konkretno? A to nisam nikad, niti sam izjavio, ono, ispao sam seljak, vidio sam neki naslov. U Blicu nikad, to nisam rekao. Nisam izjavio, pa mu, da me, ja sam pripremio svoju porodicu najuže, da će biti flertovanja, montiranja, manipulacije, simuliranja, pa ja sam simulirao da se bijem sa Slavkom, nešto smo se zezali jer je on glumac, ali to nisu prikazali, da ne bi valjda publika, mislim da sam stvarno tu. Ja sam pripremio svoje najbliže porodicu, biti svega i svače, da to kamere i noću snimaju, da ako neko mazi na ne, neki nogu, stoma, da to može, i da to ljudi hoće da vide. Da, naravno. To hoće da vide, ko hoće gleda mene i Slavka kako treniramo po ceo dan, ili kako Maja pravi pasu i lupa, znaš. Da, upravo. Ili meni su raju kako jaja pravimo svako jutro, to nije, to je interesantno, jel da? E, a spomenuo si sad Soraju, jako nam je svima zanimljiv tvoj neki odnos koji sad imaš sa njom. Izjavio si da ćete verovatno posle njenog izlaska iz kuće velikog brata živjeti zajedno. Ne, ja, to je izvučeno naravno iz konteksta, aha, naslov, iz celog paragrafa. Ja sam izjavio da se mi dobro slažemo i da bi mogao da imam, bilo je pitanje, da li mogu imaš cimerku kao što je ona, naravno je. Imam i cimera kao što je Slavko i Topić i ovaj. Ona je došla nekako u pravo vreme jer ja sam bežao stalno od konflikta sa Avom i od nekih pesama koje ona pevala na glas i od prebacivanja dvola, ja nisam bar dvolična i onda je tu je bila samo Cindy, ovaj, a ovamo su se dešavale neke priče Slavko, Maja za Maja, Vendi i nekako kad je ušla ovaj, Sara, onda sam imao još jednog čovjeka s kim mogu, ne znam, dok je Cindy u nekoj drugoj sobi ili tako da pričam, skroz je, znači, da bi pobegao od konflikta nekih i priča, upuštanjem priču sa ovom, ja sam se našao tu neki zajednički jezik sa Sarom i onda stvarno oduševila me, niti psuje, lojalna je, diplomatski odgovara, fina, mislim, koliko ja znam, ja cenim ljude tamo kako su se odnosili prema meni i drugima u kući velikog brata. Ja ne znam kako je Sara napolju, kako je Ivana, kako je Topić, ja ne znam. Ljudi pričaju čak i za Maju Volk, gospođu s dva doktorata, gluposti neke. Za svakog su nekog, sam čuvan po neku pričicu. Ali tamo u kući velikog brata su se kao prijatelji i dobri ljudi prema meni pokazali i Sara, Ivana, Slavko, Topić, Milić, i Maja, isto Nikolić, mada je previše potencirala neko prijateljstvo i možda mi je i odmogla kad me stavila. Ona je to drugarski sigurno htjela da taktički da me stavi u kombi sa ovom zbog gledanosti, znaš, zbog publika, ali ovo je... Vreme je bilo katastrofalno, bili smo u 2 sa 2, 6 dana, tako da, znaš, na osnovu mojeg odnosa sa Sarom, meni je bilo super tamo, prijateljski, naravno. E, a negde kažeš da su mediji iz konteksta izvukli te neke tvoje izjave, onda tako isto smo mogli da pročitamo između redova i ovako, ono, mislim, bilo je napisano da negde gajiš simpatije prema Soraji, da je ona tvoj tip negde devojke. Pa, tamo, mislim, tamo, sa tim mikrofonima i to, znači ti ne smiješ nikom ni da daš kompliment, to se odmah piše u novinama, izlači iz konteksta i sve. Znači, ako sam se ja slagao sa nekim dobro, ne znači da sam se zaljubio, mislim, nisam se u Cindy zaljubio, nisam se nije u koga zaljubio, ali družit ćemo se sigurno i ja i Topić napolje, kad izađemo i ja i Sara, i ja i Ivana, i Ivana je rekla da će da snima spot, pa će da zove par nas. Evo, video sam se s Vesnom Jugović na Revi i Sidore Bjelice preko večera, pa smo otišli kasnije na večeru u Franš sa još dve devojke. Eto, nisam se u Vesnu zaljubio, zašto mora odmah, mislim, da sam se zaljubio sa... Nego je to man, voditeljka kada se zaljubio, ja namjerno sam rekao, pa malo, eto, mislim, ovo je show, treba i dalje dati ljudi. Pa dobro, mislim, svako priča se o ljubavi, ništa nije loše u pitanju. Koji je tvoj sad status? Rekao si da imaš devojku, ne znam, koja je spremao doktorat, pa si onda rekao da si to samo šalio, da nije tačno. To sam se šalio zbog Ave, zbog njenih...
silnih diploma, farmaceutski tehničar, pa ovo, pa ono, pa ono, onda se ja, dobro, ja imam devojku, ima da to. Nemam devojku, nisam... Koliko dugo? Pa evo, kad sam raspio sa Sanjom Dimitrijevićima, sam bio u kućevima, brate, sigurno mjesec i po dva. Dva mjeseca 100% možda. Ne znam, izgubio sam, ne znam više, dve nedelje sam bio u kući, znači jedna tri nedelje, znači mjesec i po dana, tako, da smo raspili, tako nešto. A koliko dugo ste vi bili zajedno? 4 mjeseca. I negde sam pročitao da si izjavio da je Sanja negde tvoj tip devojke, ali mislim bio je ozbiljniji časopis u pitanju. I da vam je lepo i da je to ona prava. Šta se onda desi posle 4 mjeseca da nešto kvrcne i da skapiraš da to uopšte nije prava? Pa ne znam, samo dok je bilo u prvom glasu, viđali smo se dva i po tri dana nedeljno maksimum, jer su bili u karantinu i sve to bilo super, ali onda je ona otputovala, bila u inostranstvo i nekako smo se samo rastali, ali ostali smo drugovi. Super je devojka, fina, kulturna porodica, sve je strava. Samo razišli smo se bez nekih sad skandala i svađa i to, tako da... Još samo jedno pitanje, nedavno je emitovano Cindy i Nevena što su imali one okršaj tuča, zbog čega je Nevena izbačena. Reci mi tvoje neko mišljenje cele te priče. Ako ne verujete, ja nisam još uspio da pogledam video snimak, sve što vidim su slike. Ne znam šta se dešavalo i ne mogu da stvarno, jer ja znam kako sam ja viđen i šta je prikazano o meni samo, a to je većina loše, tako da ne znam šta je povod to. Pa dobro, i dok ste bio u kući, mislim, njih dve su se sve vreme i peckali, i svađali, i prepucavali, i vređali. Mislim. Ne čudi me previše, zato što Nevena, dok smo, ne znam, ja, Žarko, Sara i još ležali u krevetu kod Sara i Žarka, pošto svako večer, kako se ugasi svetlo, nama se više ne spava. Mi šapućemo, pričamo u Sarinom i Žarkom krevetu celu noć. Onda je došla Nevena, žalila nam se nešto na Cindy, ja sam Cindy branio i ona je nešto par puta spomenula, sad ću da odem u kombi da se obračunam sa njom. Toko da ne čudim, jer bilo je očekivano nekako. Bilo su neke pretnje pre 3-4 noći da će Nevena da ode, pa smo mi kao, ma nemoj si normalno, izbacit ćete, još devojka si, ali ako sam ja mogao da se iskontrolišem kao muškarac i kaskader i adrenalin, meni stan ključa uvek, mislim, nije u redu da se devojka bije. Šta, zato što je uštinula? Ne znam ko zna šta je, možda Ivana nju provocirala ceo dan, ja ne znam. Pa dobro, provokacije su bile sve vreme, tako izveće njegde. One jedna drugu peckaju, znači možda od drugog, trećeg dana. Pa dobro, zato što su imali istog dečka, sad ne znam. Pa ne, pojma, ja sam bio u kombiju, ja sam tu cijelu priču skroz bio sam van kuće, tako da ne znam, ali... Nije lako tamo mentalno, bez sata, bez, znači, to je ludilo. Mentalno ljudi kreću da pucaju. E, reci mi još sad, posle tog incidenta, kad je Nevena izašla iz kuće, veliki broj ukućana, u stvari, mislim da su čak svi, sem Soraje, stali na Nevinu stranu i ne komuniciraju sa Cindy. Da li misliš da je, mislim, poznaješ sve te ljude bolje nego mi, žive sa njima? Jel misliš da je to zaista njihov stav ili su povodljivi kao što se ono u veliku priču u kući da su dupljaci manje više svi? Ne znam, eto, znači pokazala se opet Sara tu lojalna, ostala je pri Cindy, mislim zato to su neke njene vrline i opet je pokazala da je čovek i ne znam, to je Anetino maslo, sigurno ona voli tako da prikuplja ljude i da ih pali i loži protiv drugih, tako ja verujem da je to sigurno Aneta, znajući nju, započela, okrenula sve protiv Cindy, jer i one imaju problem od prvog dana, plus Aneta i Nevena su bile su jako dobre dok sam ja bar bio u kući. I ne znam šta je Ivana zna isto da odgovori, da spusti, da bude gruba i znam da pati za čerkom i nije joj lako, stvarno ima čerku 3 godine i baš joj fali i na ivici je Evo, sam mi još rećao, posljednji dan kad je izbila ta tuča,
Glavni problem je bio što je Nevena prozivala Cindy da Cindy uvek ostavlja, ne znam, pošto je, ne znam, ima uloške, ostavlja uloške u kupatilu koji su otvoreni, ne zatvoreni, šta već. I kaže da su svi, da su svi ukućeni to videli. Jel si video ti te otvorene uloške na sred kupatila? Nikad. To je bio razlog zbog kog je ona Cindy odreagovala burno. Prvi put čujem za to, stvarno nisam nikad ne. Da je Nevena ostavljala. Da je Cindy ostavljala. Nikad nisam stvarno, nisam, prvi put čujem. Aha, pa dobro. I reci mi samo za kraj, tvoji neki dalji planovi, šta planiraš? Neki poslovi, ljubav, šta? Imam neke poslove, imam u Norveškoj nešto, imat ću na filmovima poslove, treba ovde da uradim par slikanja za neke, kako bih rekao, odeću modne neke kuće i za, bit će par reklama za energetsko piće, jedno ne mogu da otkrijem. I tako, bit će svašta, bit će nastupi na motoru, na leto i... Svakako si u Srbiji, u Beogradu, ja? U Srbiji, u Beogradu, kad zazvoni telefon odem u Kanadu ili ne znam, Sloveniju, Egipat, gde god, na 5 do 10 dana i odmah se vratim u Srbiju. E, okej, super. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala vam, čao.